Swenson Dan. Yumin Yen. Xuan Fan Hua. Xi Jinping. Zhu Ximin. The Fan Wen Serbia. Wo. Dobrodošla Srbijo na 26. takmičenje u besedništvu na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Vi ste sada upravo stigli na početak takmičenja u besedništvu, koje sada 26. put se održava, u trećem obnovljenom ciklusu. Takmičenje u besedništvu je tradicija ove ustanove, a specifičnost takmičenja na Pravnom fakultetu je u sledećem. Govori moraju biti autorski, isključivo sastavljeni od strane studenata i imamo improvizaciju. Te će teme naši takmičari dobiti upravo sada, na nekih 15 minuta pred početak takmičenja, a pošto će oni nastupati poslednji, ukupno će možda imati sat i po vremena da pripreme svoj govor. Pravnik nema skalper, pravnik nema šestar, pravnik ima reč. I zato je pravnicima lepo rečje ili upravo, ako hoćete, besedništvo, osnovni instrument, osnovni alat. Ali onaj bez koga ovog takmičenja ne bi bilo, nije Sima Avramović. Onaj bez koga ovo takmičenje ne bi izgledalo kako izgleda i ne bi prikupljalo ovoliko publike, od kojih neki dođu ne samo zbog takmičara, nego da bi čuli konferansu, to je naš Voja Stanimirović. Inače, hvala na lepim rečima, ja tebi Vojvodo, ti meni Serdare, tako smo se i dogovorili i hvala. Sad možemo da krenemo na oficijalni početak. U suštini, za nekog studenta je to najbolja moguća promocija koju oni mogu da dobiju, pogotovo zato što će da se pokažu na delu. Znači, ovde će, ako bude puna petica, biti čak 800 ljudi. Oni će govoriti sami, bez mikrofona, svoje tekstove. Znači, to je najbolji, to je bolje nego bilo koji CV koji možete da napišete. Takmičari će nastupati u tri kategorije. Improvizacije, slobodne teme i zadate teme. Oni su izvukli redne brojeve, nastupaju, znači, po žrebu. Posle će glasati i publika, znači postoje glasovi i publike, to je posebna nagrada, i glasovi stručnog žirija, glasovi advokatskih kancelarija, različitih nevladinih organizacija, tako da u suštini na kraju svi budu pobednici, to bukvalno nije ono samo faktički. I naravno, ali ključna nagrada je nagrada apsolutno pobednika, koji je pobednik svih kategorija. Prošlogodišnje iskustvo za mene je fantastično, budući da ja mislim da je to sreća koju nikad više u životu nisam doživjela, tu količinu te sreće i entuzijazma. Ja sam bila apsolutni pobednik 25. takmičenja u besedništvu Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobila sam prvu nagradu publike, prvu nagradu u kategoriji Slobodna tema i naravno nagradu kao apsolutni pobednik. Moja tema je bila 100 puta izgovorena laž postaje istina i fokusirala sam se na trenutni revizionizam istorije logora Jasenovac. Večeras on treba da uživa, on treba da shvati da kogoda se takmiči samo za nagrade, ja mislim da taj gubi. Ako se takmiči za sebe, pre svega zato što on želi da iskaže ono što ima i zato što smatra da je njegova tema jako važna i kaže ovim ljudima koji sede ovde, molim vas, saslušajte me, ovo je bitno. I ako on zaista veruje ono što priča, to je najbolji način da se on pripremi, da on zaista uživa i da kad izađe na ova vrata, ja kaže, ja sam bio zadovoljan. Ja sam to rekla i ovim budućim takmičarima, najbitnije je da vi uživate i da vi budete zadovoljni sobom. Jer čak i da osvojite nagradu, ako ste vi znali da to nije vaš maksimum, vi sigurno neće biti zadovoljni sobom. Pa ja sad ne bih da pametujem, jeli, ali definitivno se kvalitet besedništva i rad tokom studiranja primijeti i u praksi. Ja mogu reći da su one stvari koje sam učio tokom studiranja na retorici i pogotovo u Centru institucije oratorija sa profesorom Nikolom Mojovićem, koji je naš kolegas, se jako vidjelo na suđenjima poslije. To je ono što jednostavno se uči radom, ne gledajući, i mora, dakle, da se prođe korak po korak.
jednostavno niko ne zna da ste vi imali besedništvo kao poseban predmet ili kao posebnu sekciju na fakultetu, ali vas sudije kasnije pitaju i primijete da je nešto različito od ostalih kolega pripravnika. Jako je bitna priprema, dakle sve je stvar pripreme. Bitno je da imate široko obrazovanje, da čitate mnogo, da se u stvari interesujete za mnogo tema i onda ćete sigurno moći da se snađete. Retorika je nešto što se uči definitivno, ali je isto tako nešto što zahtijeva jako širok spektar interesovanja, obrazovanja, da biste uopšte mogli da idete ekstempore, dakle da govorite u određenom momentu. Postoje dakle stvari koje su stvari zanata, koje se nauče, ali sama beseda i njen kvalitet zavisi od samog govornika i toga koliko je on spreman u momentu da da. I emotivno, a i dakle, znalački, tako da razumijem. Predstavila sam temu Dum spiro spero, što znači dok dišem, nadam se. Govorila sam o silovanju mladih ljudi u Srbiji, kako žena, tako i muškaraca. I nadam se da sam mladima dala dobar primer, sama sam mlada, kako treba da postupaju ukoliko vide da se nešto tako dešava, u stvari kakvu reakciju treba da imaju, da uvek treba da pomognemo, ne da odmognemo toj žrtvi takve vrste nasilja. I smatram da je 40 godina kazne za takve nasilnike malo. Pa pripremali smo se puna dva meseca, pre svega na početku nas je bilo baš dosta. Nisam smatrala da sam baš ja ta koja treba da prođe u samo finale. Međutim, profesor Vojmir Stanimirović i profesor Sima Abramović su nam itekako dosta pomogli. Za sve naše govore su nam davali određene sugestije kako treba da se ponašamo, kako treba da stupimo u određen kontakt sa publikom. U stvari, najveću pomoć su nam u stvari i oni sami pružili. Imam tu čast da se treći put takmičim na ovom takmičenju u besedništvu i večera sam se takmičila u slobodnoj temi. Izabrala sam da to bude Quod licet Jovi, non licet Bovi, u prevodu što je dopušteno Jupiteru, nije dozvoljeno volu. Negde bliže da vam predstavim, moja tema se odnosila na to da negde muškarci ne bi smeli da koriste svoju moć i svoj položaj da bi uznemiravali i zlostavljali žene. I uhvatila sam se za primer Marije Lukić iz Brusa, aktuelna tema, svi ste čuli, suđenje je u toku, tako da gledala sam da to bude aktuelna tema i prosto negde čini mi se da sam uspela da doprem do svih žena i zaista mi je drago da mi kao studenti imamo zaista tu slobodu i pravo da se obratimo ne samo ostalim studentima, već i ljudima iz struke koji nas slušaju i negde da im ostavimo i poruku, da im ostavimo prostor da razmišljaju o tome i da čuju naš glas. Pa smatram da Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu pruža veliku širinu, ne samo zbog ispita i znanja koje mi dobijamo ovde kroz predavanja i vežbe, već samo takmičenje u besedištvu, onda razne sekcije ostale koje mi imamo i kojim se bavimo, ne znam, razna takmičenja, simulacija suđenja i ostalo. Zaista mislim da to sutra čini jednog pravnika, zato što zaista verujem da svaki pravnik pre svega mora da ima tu moć govora i tu slobodu da mu veruju i da dopre do ljudi, da ima tu komunikaciju i sa publikom, sutradan sa svojim klijentom ili zavisi već ko se opredeli za koju struku. Ovo je već treći put da se takmičim na takmičenju u besedništvu studenata Pravnog fakulteta. Predstavio sam se sa temom, zadatom temom, naime, dok dišem, nadam se. I tu sam negde želeo prosto da spomenem ovaj moj narod kome pripadam na najbolji mogući način, da ukažem prosto na tu jednu večnu ideju prosto koja zaista nikada neće isčileti, a to je da će Srbin prosto sve preživeti, šta god da mu se dešava. Naime, ja se takmičim i generalno javno nastupam od 7. godine života, ali verujte, trema nikada nije isčilela. Tako da evo i malo pre sam imao tremu, ali nekako kažu mi da imam taj neki, tu neku sposobnost prosto da se to ne vidi, da to drugi prosto ne primete. Tako da ne znam, iskreno, ne znam šta je lek za tremu, osim možda da treba zaista, koliko god da to zvuči tako malo izlizano, morate da verujete u sebe i nema negativnih misli. Prosto, vi ste tu, govorite pred publikom i sve će da bude u redu. Moja tema se zvala Babaroga, ali zapravo je bila o ukradenoj deci. Zašto sam izabrao temu? Zato što sam krajem oktobra slučajno na YouTube-u pogledao snimak upravo predsednika udruženja, jednog od udruženja roditelja nestalih beba. Sasvim slučajno i moram da priznam da me dosta potresla njihova priča. Upravo je on govorio u Skupštini i upravo je imao ozbiljne zamerke na zakon koji je sad u izradi.
i prosto sam, možda će zvučati malo pretencijozno, ali stvarno sam smatrao da je na neki način moja dužnost da govorim o tome na takmičenju koje predstavim. U pripremi nastupam kao pravnik, ali kada izađem u peticu, prosto to se sve izgubi i mogu da kažem da tu onda sva priprema i sve što sam razmišljao o besedi prestane i desi se onaj trenutak između mene i publike. Najbitnije je da publika čuje da onaj ko priča veruje u to što priča. I nadam se prosto da su osjetili da stvarno verujemo to, jer mislim da je to jedan od možda i najvećih problema u ovoj državi o kome se ne priča dovoljno. A naše besedništvo čuva taj plamen iskonskog, tradicionalnog, antičkog besedništva, što se tiče onoga što je forma, što se tiče onoga što čini koncept besede, ali što se tiče sadržine, naše besedništvo ide i ispred svog vremena.